Hajde, imam neke probleme i dobro da sam čekala oko 10 nešto radi, tako da moram da izađem iz igrice i opet da igramo Happy Runner. Evo da samo ukucite Happy Runner i vidite da sam se malo promijenila. Tako da malo ovo dugo čekam. Evo nas, sada se očita. I neće imati vremena jedan minut. Ali nema veze. Okej, mama da ću zapoli. Ne znam da vam se sviđa mi, ako vam se sviđa kosta i pokušao. To je besplatno, ali na kraju videa ću vam možda pokazati kako da uzmete. Ali možda mi se budu gasili samog sebe, tako da... Onda menjate telo skroz. Tu ćete vidjeti jednu devojčicu sa tom kosom i uzmete free, eto dobijete. Ako se samo od sebe ugasi. Ali pokazat ću vam to svaki slučaj. Tako. Sad nešto dobro ide. Čekaj, ako sam na drugoj ću malo da padnem. Okej. Jedno ona moja omiljena deo. Ovo nikad nisam videla, tako da... I padamo, opet na mešte. A ne govori što se 100 godina učitala. Ovo sam rekao. Da, malo se bojim. Oni treba još malo da približe. Ljuta sam na tu. O, dobro. Još jednom će. Ljuta sam. Glupavi ljudi koji su napravili. Svi ljudi čak koji igraju tako neke igrice su mnogo teško, oni nametaju i eto zašto bude teško. Već sam jako boli što sam udarila sebe koliko se nerviram. Bez se zašto da se budu iznervirala i povredila zbog te igrice. Tako da ja ovu igricu toliko volim, nisam baš ljubitelj te igrice. Mislim, Tower of Hell, jedna najgora igrica na svijetu. Kako pređete? Mislim, nekim ljudima na hejt ako volite Tower of Hell, ali za mene volite, nemojte me hejtati, ja ne volim to. Okej. Bolje je promenila mape ili bi se još više udarila. Dobro. Au. Za malo. Dobro je. Kako sam trkla? Vidite, oni nameste da mi trknemo. Ti glupaci, znači, glupander jedni glupi, mogu deći da učine se povrede. Tako da, i najgore se on gore glasa ovom glupom portirom. Sad sam ljuta. Aj, neću stići, vidite da ja sam već na trećoj boji. I vidite već koliko minuta ima. I eto. Evo, bližim se ovoj. Ja nisam skočila, ne znam, možda sam skočila, nema i veze. Dobro, za malo.
Eto, neću stići zbog namještanja igrice. Nuta sam. Ajmo da povećaju vrijeme. Mislim, sviđam se kod samo je bolje što u dobro htjeli što daju više minuta. Ok. Možda da se počnem kao neki noob, zato što svi koji nemaju Robux uspevaju. Tako da vidjet ćemo u sljedećem videu. Možda je to problem. Pa eto, tako da probat ćemo. Ili najbolje da više ne mijenjam neki proskin. Dobro. Ok, neću stići. Ja ne znam kako ti ljudi brzo, oni to kupuju 5x. Pa varaju, mislim, ja bi također idem. Ovo ne znam. Znači, preteško je bilo. Ja sam malo pale, ali pomislila sam da ću pasti, a neću. Kako? Ja sam progutala nešto ko... Evo, otkuca vreme, izgubit ću ništa onda. A ja bi stigla, možda ne bi, ali vidite. Ovo je teško kad si toliko brez, pa može. Ova kupuje, ova vara, tako da je report again. Ona uzima 5x ili nešto. Nešto mi se desilo, ova hakuje, možda. Kako padne? Gupanda je jedni glupi. Dobro. Vara, ovo znači dosta. Ja mislim da se haker. Kao da li se ovo već presla. Gdje ja ću kupiti 5x? Ljudi, pošto ova igrica mi toliko iznervirala, tako da još jedan pokušaj i još jedna mapa i gotovo. Onda je video i sledi ono što sam vam rekla. Ovim da bi ja bila haker, ja bi hakovala te ljude što su ovo napravili, eto. Ali sama mapa i gotov video. Wow, sam malo pala.
Kako? Ne, ovo kada prvi put uđeš, oni namese da padneš. Sada ću da prihvatim samo Balkance. Kako ona? Ne, ova ili ova hakuje. Ali kad ja ne snimam, onda uvijek uspijem, znači uspevala sam. Ako mi ne verujete, ne morate, ja vama neću verovati, eto. I onaj to će mi da reportujem. Richard, da reportujem nas. Ljudi. Uspela sam tarandu. Jej. Evo. Tako da to je to od ovog videa. Nadam se da ste uživali i rekla sam vam da ću uspeti. Mislim da sam uspela. I nadam se da ćete vi i sada ono što vam rekla. I kao sam vam rekla, skrenula sam novim protezama, lakše razumete. Kako dobiti ovu kosu i besplatna je, tako da, evo, to je ovo telo, ali da vam pokažem, možda vi ne znate, tako da pokažem. Ovdje shop for more, onda ovdje, čekaj, stisnete ovdje na price i onda ovako do free za Robuxe. I onda vidite ovdje da piše Lin. Čekaj. Lin. Tako da onda uzmete to. I onda uzmite get to zajedno što god piše. I dobit ćete. Tako da evo na pomoći. Ćao.